Ozu, znaš kod mene, odbruci nešto, uff. Da, sad je ovo praci. Ko? A ko sad da nabrajam to? Neću. Odmah osjetim ja to i odmah se nekako prebacim. Ustanem nasmijana. Isto. Ja od kad je počela muzika da se pušta, ustajem pre zadnje pesme. To je čudo. Ja iza pjesme odmah. Nekad u sredini, nekad prva. Samo hrani. Samo da jede. A djevica zemlje ni zna šta smisla. I ti si. Neću ja više jesti, pa što kaže Ana, jesi ti rekla za stomak? Da, ali nije takav, meni to deluje drugačije mnogo. Pogotovo onoj crnoj haljini. Jer za oblačiš ti haljini, nemaš, ali tako, Kao... Ali je tako kličan. Kao trudnički, ne. Jo, samo mi to još treba. Hvala mi koncentrati, go. Pličku maternu gadu. To je jajko, je sada bez uske. Bježi, to je nezdravo nešto. Carska meša. Pa kokoška nije u redu, nema ljuske. Zato što nema koncentrate, je li to? Fale koncentrate. Pa nije stiglo da se ovo pođe cijelo dve vremena i pacara, da li se stresio od nešto. Pa dobro, može iz koncentrata da nema. Evo se kubam. Zola! Evo ti ga. E, daj da mi daš taj tanjer, molim te da jedem. A opet,